pričala bih ti. Napisala Mira Maksić. Pričala bih ti zašto mjesec ne spava, koliko daljine mogu da tuguju, šta jutru šapuće rujna zora plava, što bure toliko morima luduju. Pričala bih o seobi nekih ptica, koliko su oni koji vole lepi, šta decu svoju uči prepelica, zašto su zaljubljeni tetrebi slepi. Pričala bih o radosti tihovanja, kako bisere u srcu duše gajim, o čežnjama devojačkih milovanja, šta mi nedostaje i šta srcem tajim. Pričala bih ti šta molitvama tražim, kako odolevam nekim čekanjima, kakvim melemima sve nemire blažim, koga još čuvam u lepim sećanjima. Samo jedno ni tebi ne mogu reći, šta sam zaključala duboko u duši, to čemu sam zavet već odavno dala, ne želim tvoj mir baš ničim da narušim.